Oj, ovi bogataši imaju pun zamrzivač mesa i treba da im 48 dana da nemaju, ovaj struje da bi se pokvarilo meso, a oni bi rekli: "Ne, pokvarilo mi se meso, 50.000 dinara sam dao, a imam 300.000 dinara penziju." I kaže da je propao bogataš. Kako da propadne bogataš kad možda kupi on još mesa, brale? Kupi mesa! Kupi mesa! Kupi mesa! Kupi mesa! Evo žena gunđa na telefonu. Što gunđaš? Što ne kažeš javno da svi čujemo šta pričaš? Ne volim to! Ne volim niko da mi priča za leđa. Kaži bre šta misliš, ali javno i kako ja pričam. Da se sve čuje. Farma i parove nisu bolje od mene. Ugasite farmu i parove jer su oni mračne sile, ja sam jedini Jedi. Pravi.